Odgajanje životinja u čistoj rasi nije ni malo lak posao, jer iziskuje finansijska ulaganja i fizički rad. Poljoprivrednik Milan Dokić iz Banatskog Karađorđeva bavi se uzgojem ovaca rase cigaja, o čemu svedoče brojni pehari i diplome sa različitih izložbi i sajmova. Zavoleli smo ovu rasu i proteklih 30 godina samo njih uzgajamo. Pronašli smo dobru računicu jer rasna grla se uvek dobro plaćaju, istakao je farmer Milan Dokić i naglasio koje su glavne karakteristike ovih ovaca. Mora da im je čista glava, dugačke uši preko njuške, da su im čiste noge i da imaju, kad ih gledaš od pozadi, da su pravo, kao pravo govornik. Ovnovi mogu da budu teške od 120 do 180, a ovce od 95 do 110 kg. Ove godine smo imali veliku potražnju i dobar kvalitet ovaca, pa smo prodali oko 20 grla, kazuje Milan i ističe. Išli su od 120 do 130 evra, jagnjad, a ovce od evra kilo. A jagnjad smo prodavali 120-130 evra, kako koje. Na kilažu je išlo 300 dinara. Ali ono što je u stvari važno istaći jeste da su oni u čistoj rasi, da ste vi osvojili mnogobrojne nagrade koje smo mi mogli da vidimo. Gde ste bili, na kojim to izložbama i takmičenjima? Pa bili smo u Tomaševcu, bili smo u Sakulama, svake godine idemo. Uvek osvojimo prvo, drugo mesto, nekad i treće, zavisi, to je sve. Znate kako to ide. Da. Ko da para više, taj prvo mesto, ko ne, taj je treće i tako. Ali čobani kažu da nema bolji ovaca. Ovce nisu zahtevne, ali ipak postoji dosta ulaganja koja Milan smanjuje pravljanjem sopstvene stočne hrane i izvođenjem ovaca na pašu. Na pitanje da li su ovce matičene, dobili smo zanimljiv odgovor. Momentalno nisu. Treba da dođu, a nikada dođu. Zvali smo i neće da dođu i to tako ostalo. Dobro, da li država daje neki podsticaj, da li to koristite? Pa to ništa. Ništa ne koristimo kad neće da dođu ovi. Zvali smo i neće da dođu i gotovo. Za kraj smo i saznali šta je pravi i osnovni uslov za uzgoj ovaca u čistoj rasi. Po svake godine ili svake druge kupujemo ovnove, mlade, ali teško i nabaviti. A gde ih nabavljate? Pa svuda idemo, po cijeloj Vojvodini. Najviše iz pivnica, to svi što imaju ovnove, to je sve poreklom iz pivnica, od rade. Dobro, a kažite mi, koliko sam ja čuo, prodavali ste ovce i u susednu Rumuniju? Da, prodavali smo, dolazili su Rumuni tu, kupovali su, dobro plaćali. Ovaj vredni domaćin sa svojim ovcama u toku dana provodi po nekoliko sati na paši, gde, kako kaže, i za sebe i za njih pronalazi malo mira i odmora.